gledali smo neki film sa Jean-Claude Van Damme-om i onda on pitao, mama, kako on može tu špagu i to, pošto je on, jel, borilačke veštine i to. Onda se onako ponišao na balet. Da, sličan sam njemu. Ne po mogućnostima, ali isto to što treniram. I borilačku veštinu, i ples, balet. Prvo je bila samo jedna zamisao da on to proba, međutim to se njemu vrlo mnogo svidelo i takođe videlo se da je on zapravo rođen za scenu. Nisam mislila da će to nešto dugo da traje. Mislila sam da će to biti neka faza, ipak je on dečak. Mario je primećen, naravno, od prvog dana svog školovanja u ovoj školi. I svaki dečak ovde bude primećen zato što ih je malo, a on je svakako drugačiji i poseban. Njegove fizičke predispozicije su odmah skrenule pažnju svih pedagoga. Mario se izdvaja pre svega po svom talentu, sposobnostima i po tome što je jako pametan. Kada gledamo njegove fizičke predispozicije, on možda nema toliku mekost i gibkost, koja i nije za dečake presudno bitna. Znači, to je nešto što se rado može postići, ali je vrlo skladno građen, vrlo je lepe figure, ima lepe proporcije, ima lepo stopalo, što je isto tako retkost za dečake koji se počinju baviti klasičnim baletom. Ima jako lepo i sceničnu glavu, izražajan je, lice mu izražajno. Meni je super, ja stalno idem na takmičenja. Bio sam na Republičkom pre dve godine i osvojio sam prvo mesto. Bio sam jako srećen, nisam to očekivao, mislio sam da će drugarica iz odeljenja u baletskoj pobediti, zato što je ona na časovima bila sposobnija i bila je fleksibilnija, mogla je više nogu da podigne i tako. A ja sam, eto, ja imam taj šarm svoj. I onda sam ih sve šarmirao. On je izlazio na republička takmičenja, na festivale baletskih škola i uvek je osvajao prve nagrade. Znači, to je neki prvi, ajde da kažem, reper i roditeljima i pedagozima, a i samom detetu da je na pravom putu i da bi bilo šteta da se tog svog talenta u nekom trenutku odrekne. Takođe i nastupi u brojnim predstavama u Srpskom narodnom pozorištu, kao što su Krcko Oraščić ili recimo njegovi nastupi na našim godišnjim koncertima gde on nikada nije prošao nezapažen. Njemu je u stvari scena najvažnija. On voli da je na sceni. Tu uživa, tu je svoj. Ja se ponosim njime, naravno. Ima ogromno prisustvo za tako malog čoveka, što bi se reklo. To jest, još uvek je on dete, 14 godina, nije mnogo, ali ipak kada izađe na scenu, sve se to zaboravlja, zato što on ima to prisustvo i odjednom je veličina od čoveka. Mario jako voli scenu, ali bih ja rekla da i scena jako voli njega. Jednostavno, on je takva pojava i ne može da prođe neprimećeno kako od strane običnih gledalaca, tako i od strane stručnjaka. Jer ima dece s kojima se radi u baletskoj sali, koja su vrlo dobra u baletskoj sali, ali na sceni se potpuno izgube i pola od onoga što mogu u sali ne urade. Kod Marija to nije slučaj. To su sve neki dobri pokazatelji da se u njega stvarno treba ulagati i da će on, kako bude rastao, kako ti zadaci budu sve zahtevniji, tako će i on sazrevati. Pa ima jedan igrač, to je najbolji muški igrač u svijetu, ja verujem. To je Sergej Poljunin. Evo, čak i ako je povredila mu se ahilova tetiva, on je samo ugradio novu i evo, opet je ko nov, super je igrač. Nemam zamjerke na njega.
jako je surova umetnost i mora se biti malo određeniji tip da bi mogli da uspete. Sve se to svodi na izgled osobe, na građu tijela, koliko je neko fleksibilan, koliko ima prirodnog talenta, šarma. Velika je žrtva zašto mora se mnogo vežbati i mora mnogo odsustvovati iz škole za predstave i za probe, za takmičenja. Hajde da počnemo od toga da naši učenici, govorimo o učenicima baletske škole, idu pre svega i u osnovnu školu redovno, a i ovde svakodnevno, čak i subotom. I to je jako teško obzirom na broj sati koji provode u sali, a nakon toga odlaze u osnovnu školu. Tu je manjak onda i socijalizacije, onda nema društva. Onda, ne znam, deca, njegovi drugari iz osnovne škole, kad idu na izlete subotom, on ne ide i nikada nije išao, zato što subotom je obavezan u baletskoj kad pripremaju godišnji koncert, krcka i tako dalje. Teško je, velika je žrtva i mislim da je to jedna jako velika posvećenost i to je za veliko poštovanje. Balet za dečake i balet za devojčice, pristup u radu, pre svega rekla bih da je drugačiji. Nekako se dečacima posvećuje možda, pa ne mogu reći više pažnje, ali je drugačije i samim tim eto drugačije i to što devojčice igraju na prstima, a dečaci na poluprstima. Pa niste primetili, Mario, nema... Devojčice koriste špic patike koje su tvrde i stoje baš na vrhovima, a dečaci stoje kao na visokim štiklama. Idemo, Mario, 1, 2, 3, 4, 5, suteni i malo, i uhvati, ajde, i drži je, nazad suteni. I korak peta, idemo Mario, poza i... Viš kako si mu se na glavu stavila? A moraš iskoračiti, da uvek morate da imate distancu i vratiš se u petu. Pa razlikuje se samo po tome šta se više radi. Pošto kod devojčica oni imaju posebne patike, špic se zove, špic patike, što imaju cement na vrhu. Malo se to razmekša, malo se slomi, pa onda se one penju na prste, baš na špic, a dečaci više rade samo skokove i vrte se piruete. Pa mislim da zbog vršnjaka i zbog toga što su drugačiji, negde se kod nas možda balet još uvek smatra više ženskom profesijom, ali je svakako izazov imati dečaka u razredu, a naročito talentovanog dečaka. Uvek bude i uvek je bilo za ples, pogotovo za balet, pa onda se nepravilno izražavaju druga muška deca baletan, pa bude zadeljkivanja, ali to uglavnom na nižim uzrastima, onako, od prvog do četvrtog i tako, dok se još nisu upoznali. Kasnije već ne, pogotovo ako na nekoj ekskurziji ili maturi neko Mario ili ja odigra nešto, pa se okupi cela masa, pa ipak bude ono, on zna nešto što drugi ne znaju. Ono što je najveći problem kod nas je što nije baš prihvaćeno da dečaci idu u baletsku školu. On je imao problema u školi osnovnoj. Znači, svaka mu čast kako je to izgurao. Ne znam šta da vam kažem. Tako da, dobar je, super je. Jako lepo se nosi s tim. Pun je energije, ima puno toga da da. Muzika.
Ne bih se složila sa vama da je malo dečaka, zato što pa gotovo svake godine imamo bar jednog, a recimo ove godine, ako ne grešim, a mislim da ne grešim, imamo tri dečaka u prvom razredu osnovne baletske škole. Tako da je to ipak uspeh jer je to jedna specifična profesija i teško se dečaci za to odlučuju, a oni koji se odluče za mene su veoma hrabri. Novosadska baletska škola je uvek imala dečake i gotovo retko se desilo da jedna klasa izađe, a da ne bude barem jedan muški igrač. Ono što je isto tako simptomatično da oni vrlo često odu van zemlje jer ih ni tamo nema, zato što su i nekako su svi bili jako talentovani i imaju dobru školu, odu napolje, njima je mnogo lakše da napolju dobiju angažman. Naravno, neki su i ovde u Srpskom narodnom, neki su u Narodnom pozorištu u Beogradu. Svi prvi solisti su naši đaci. Ako imam prepodne balet, onda odem ujutro u baletsku i onda odem u školu. Mislim, dođem prvo kući i jedem, naravno. Ako trebam, presvučem se. I onda odem posle škole, se vratim kući, samo odmah nešto na brzaka pojedem i odem na trening. A čime se to još baviš? Sa vatom, kickboksom. Mario je kao dete bio pun energije i uvek imao neki svoj performans, znači od malena. Volio je da peva, da igra, uvek u centru pažnje. Pa da, još kao mlađi, pre nego što sam krenuo u baletsku školu, sam išao u plesnu školu mog tate, pošto moj tata drži plesnu školu, pa je moja mama njemu partnerka, pomaže mu da pokazuje to. I svi smo nekako u muzici, ima i moj brat nalog na TikToku, Sturdy Serb, gde sebe snima kako radi Sturdy, radi i ruske plesove. Kao i sva braća, imali smo takav odnos gde ima naravno svađi, bilo je nekih fizičkih obračuna, ali naravno kao stariji brat ja se trudim da njemu budem primer, da ima na koga da se ugleda, kako da se ponaša što se tiče discipline, truda, rada i tako dalje. Marija u daljoj budućnosti, pa vidim ga kao igrača i jako bih volela da bude igrač na našoj novosadskoj sceni. On je svakako zavređuje pažnju pedagoga i nadam se da će jednog dana se ostvariti u toj svojoj igračkoj karijeri i kao solista, možda i kao prvak. Sve zavisi od njega kog će biti vredan, uporan i radan. Pa, znate kako ja priželjkujem sve ono što Mario želi. Meni je bitno da on bude srećan, da bude ispunjen i da mu se ostvari sve što on želi. Tako da, podrška u svemu. Ja ga vidim negde na nekoj velikoj sceni, iskreno. I onako, neku planetarnu slavu. Pa, planovi su mi da postanem profesionalni baletski igrač. Možda i koreograf ili tako nešto. Možda bi otišao malo u inostranstvo da vidim, ali bi se naravno vratio u Srbiju. Pa ja mislim da definitivno ima 100% potencijala što se tiče baleta, ali da mora definitivno da se trudi, da bude samodisciplinovan. Što bi rekla stari spartanski citat, znoj se više u treningu da bi krvario manje u bici.